svestan koliko si lep. Možeš da budeš sa kojom god želiš za drugarkom. Mani se ti, carice. Aha, to je to, ovo je nastavak, ovo je drugo pitanje. Aha, okej, hvala, ne interesuje. Pa da li si svestan koliko si lep? Daj neki odgovor, čisto kao radi reda. Nisam svestan. Nisi svestan? Ne. Dobro, Sanja, jel ti je lep Dejan? Unakažen sam i demoliran. Prelep je. Jel bi bila sa njim da nije oženjen? Pa ne bih, ne gledam ga baš tako. Mislim, ne znam kako da ti objasnim. Pa lepo si ga, fino si ga ti opisivala ovako dok si pričala sa nekim zadrugarima, da. Kad vidim ko je lep, Ivana, kulturan, vaspitan, da ima poštovanje prema Dalili i da to što ćuti da to iskazuje samo poštovanje i svoju ljubav, a ne da je neki mutavko ili da nema emocija. Tako ja sam to kaži, pričala. Te, pričala vidiš. Sam Ivana, odnosu na njih. Ček mesure sekund samo. Ja kad cenim vidim, njihov odnos. Samo i cenim njegovo... Kao, da, kao cenim ajde, kao da čujemo. Mislim, samo mi da vidim kako da, se ti da, odgovor na da. Molim te samo mislim da je pravi muškarac. Tiše, ajde ljudi, tiše! Kako hteo i za sina, i za brata, i za muža, i za oca. Dejane, reci nešto. Ne vidim ni jednu ovde pored sebe, ali kad vidim koji su parametri moje lepote ovde, mislim da sam unakažen, demoliran i mnogo odvratan. Hvala. Ne-e. Ne, e. Mislim da je pa jasno, ne, jasno šta je teo da kako kaže. Kako ne shvatate ovo? Ja nisam prevodio, svi razmislite. Pa morate da vidite moje parametre. O, ako vi, ajde, ako pitanje za Čapričku upale... i za Frana. Dobar dan. Dobar dan. Gde mi je sad to pitanje evog? Izvijem se. Šta se dešava između vas dvoje, nešto ste mnogo bliski u poslednje vreme? Ništa, eto. Bliski smo i to je to što se dešava. Ljubiš je u glavu pa pred spavanjem, pa da. U prolazu, e. Nosiš je. I smijem. Naravno da smeš. Da. Dobro šta, mislim, svakako, okej, družimo se, družit ćemo se i dalje. Ali ovoga, ako će mi se početi sviđati na taj način, eto ja ću reći svakako do tad. Za sad nisi osetio ništa. A? Nisi osetio ništa. Pa nije ovako prijateljski, iskreno. Osjetio da mu bude kitis. Sandra! Jel ti prija Franova blizina? Ne do Bog. E, prija mi, da. Da. Ne do Bog. Jel ti on najbliži muškarac u kući trenutno? Da, on je tu i kad mi je teško i da me sasluša, da mi smiri. I tako da prija mi baš njegova pažnja. Prija ti? Okej, okay, ništa, vidjet ćemo šta će to se dešava. Lepa. Hvala vam, mogu reći da lepo izgledate zajedno. Hvala vam. Ovako, pitanje za Taru. Čekaj, ja se kako mnogo šetkam. Aha, evo me. Biće prilike, Milice. Okej. Okej, ljudi, slušamo pitanje za Taru, Mensure. Pošto su ti ukrali hranu, da li te je Mateja ponudio jer je on jeo u to vreme? Znamo svi da si mu u Zadruzi 3 dala svaki svoj obrok da pojede čak i kada niste pričali. Pa nije, ali da sam, da je bila situacija da sam znala da se neću snaći, da verujem da bi mi ponudio, a i verujem da ukoliko bi mu tražio... Alo, ljudi, tiše, tiše! Mo, bojem i oca. Hajde. Verujem da, ukoliko bi mu tražila da bi mi dao, ali mislim da, da on ima neki, jednostavno neku blokadu. Ja mislim da bi on meni ponudio i kafom, i vodom, i voćem, i tako dalje. Međutim, ima blokadu. Ove i sam je rekao da nema potreba ni za tim nekim razgovorom. Da se loše ne protumači možda. Nije, verujem mi da nije... Pitanju... Ne, ne, ne. Opet ga ona brani, Ivana. Nema čega. Od čega treba da me brani, ne razumem. Ne kapiram od čega da me brani. Ona unapred, ali ima pravo da lila. Znaš u kom smislu, Mateja? Tara unapred želi da nam kaže da ona tebi da zatraži da zna da bi joj dao. Ja jesam, svaki put kad sam jeo, ja sam ponudio. Ona je bila tu u sobi, ja sam je pogledao i ponudio sam hranu, ako se sećaš. Ali u tom momentu mislim da nije... Pitanje je da nije tačno, da nisam ja u tom momentu. Ona je ovde divljala, mi smo za stolom bili čak. Aha. Mislim da nisam ja u tom momentu. A dobro, je li tačan ovaj drugi deo da ti je davala svaki o... Jeste, jeste, jeste. Da. Da. Okej. Okay. Naravno. I svaki put, i ja sam i rekao, ja sam ovde i rekao da svaki put može da mi traži i da ću ponuditi kao što sam nudio. Šta misliš, je li bi ti ona tražila? Problem, Bože me oprosti, za hranu, mislim... Okej, okay. Da li misliš da bi ti Tara, da li ima tu slobodu da dođe stvarno ti traži ako je gladna? Pa ne, mislim da nema, da. Mislim da nema. A zašto? Pa ne znam, eto možda zbog tog što volim nismo... Volim se dobro poznaje, što ne moram da pričam neke stvari. Ti ne želiš da ga staviš u neprijatnu situaciju ti? Ne, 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 on je već u neprijatnoj situaciji i samim time što sam ja ovde, mislim, ko razume shvatit će. Pa ne osjećam se tako, veruj mi. Pa ne pričam o tom, mislim, dobro, ako budemo pričali... Ne, dobro, dobro.
nebitno. E pa zato treba da pričate, niko vas ne razume. Ne, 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 on je rekao da on nema potrebu da razgovara sa mnom, ja to poštujem, ne moramo da razgovaramo, ova korektna distanca koju si ostvario, koju smo ostvarili mi je sasvim okej, neko ostane ovako što se mene tiče i to je to. Tara, da li misliš da on time što ne želi da popriča sa tobom čuva negde sebe? Ne čuva sebe, čuva nešto drugo. Neki odnos s nekom devojkom ili? Ne odnos, ne odnos. Postoje neke stvari za koje, mislim, ja sam i tekako svesna koliko je naš odnos uticao i na okruženje, i na ljude, i na prijatelje. Izvinjam se. Koliko uticao na sve živo i, mislim, niko nikome ovde ne želi stres. Ja ne želim da forsiram ni priču sa tom, nije porodica, nije samo porodica. Ja znam, na primjer, evo ja sam sa Filipom baš pričao, sa Reljom. On je meni tako lijepu poruku sklopio, vjerojatno si je pročitao. Nisam pročitao, ali znam otprilike kontekst. Jako lijepu poruku mi je sklopio, da kažemo, za taj neki kraj našeg drugarstva. Ja sam svesna da su naše svađe, naše rasprave, mislim, nismo se mi toliko svađali koliko je bilo lepo. Ja sad vraćam vreme i gledala sam je klipove, ja sam to pregledala sve, ja sam Zadrugu 3 pregledala 16 puta još kući. Od svega toga mi smo imali možda 5 žučnih rasprava, da kažem ono baš katastrofalnih. Van svega toga ostalog stvarno je bilo lepo, ali tih 5 žučnih rasprava je i tekako uticalo i na moje i na njegove i tako dalje. Tako da ne bih uopšte potencirala bilo kakvu bliskost, da znam da neko, da će njemu možda biti u glavi jao šta li ko sad misli, da li je ovo okej, da li nije okej, da njega lično opterećujem bilo čime. Meni je najlakše da se ja, mislim, ne znam, on sedne ovde, ja ću da odem napolje, ja njega izbegam ovde u širokom luku, u prolazu ga eventualno nešto ponekad pitam i to je to. Ne možete 9 meseci se izbegavati. Znam, Ivana, ja... Tara, mogu da te pitam nešto konkretno? Da li misliš da ona želi s tobom da razgovara jer će time na neki način možda svoju porodicu, to je Dalila dobacila i ja mislim da tu ima istine, da bi se oni naljutili na njega? Ne bi se oni naljutili na njega, mislim da... Meni je ovo sumanuto, majke mi pominjati... Ne bi se oni naljutili na njega, nego ja verujem da ne želi, niko ne želi ovde nikome stres. Ja znam kroz šta je, na primjer, moj tata prošao kroz Zadrugu 3. Jedino što me sam molim da me plačeš za Mateo, ovako je stavio, molim da me plačeš kod ćalo, pusti se. Tako da, to je u suštini to. Bespotrebno je, ja sam mislila da bi možda trebalo da ima potrebu da razgovara sa mnom, on je rekao da nema. Nek ostane ovako i to je to. Ne mislim da on strahuje bilo čega, jednostavno nema potrebu i to je to što je stavio. Ne znam više ništa pričam, iskreno. Ne znam od čega bi kao ja... Nema veze, jasno nam je. Jasno nam je poenta. Ne znam od čega bi ja tu kao zazirao ili ne znam ti ni ja šta. Pa ne, možda bi se tvoji naljutili na neki način. Da, Ivana, pa mislim ja... Ne, ali želim uopšte da mu nabijem ona razmišljenja kao ja šta, da li sam sad nešto pogrešno rekao. Ja znam, na primjer, ono večer kad su bila pitanja novinara. Pa ja sam tu svoje neke lične osjećanja... predstavio time šta sam rekao, kako će biti, šta ne. Šta će neko drugi da misli, mene baš briga, bre. Nije da me baš briga šta će da misli ko od mojih. Ti se Mateo skroz bunio. Ja ne znam. Ne, ali... Ja tebe ništa ne razumijem. Izuzetno me nervira kad se pomene moja porodica u ovoj temi. Ne, niko loše ništa nije rekao. Da, ali svaki put se kao nameće šta će oni da misli. Bila je situacija i moji su bili protiv i tvoji. Jebi ga, takva je bila situacija u trojici. Znači, ne možemo da izbjegnemo to. Da, ali kao, jel se ja pitam da li ja želim da popričam šta meni moje unutrašnje govori vezano za ovu temu. On konkretno pre svega ima taj... Da, kao... On se pre svega razočarao u mene jer nije očekivao da uradim ono prošle godine, to je prva stvar. Druga stvar, njega je sramota iskreno svih mojih postupaka od prošle godine, njega je stid svih mojih postupaka od prošle godine, ne mora meni to da kaže, ja to znam. To je da kažemo najveći i realno to je... Ako će vidit samo da se privikne, da će biti ovako... Ne pričam ja o... Frane, ne razumeš me što govorim. Frane, izvini, molim te, ne razumeš me što govorim. Ne pričam o tome što sam ja ni njega napušavala ovdje ili smo se mi koškali. Generalno, moja situacija sa ša. Njega je iskreno sramota. To je posljednja stvar kojima Mate mogao očekati mene je tako nešto. Na sve to, on je sad u svojoj glavi, ja njemu više nisam isto osoba koja sam bila u trojici. Njemu više nije to slatka mala Tara, malo vrcava, luda i šizofrena, ali opet dobra. Naravno, razumem da ti dalje imaš neko lepo mišljenje o meni, ali opet razumem šta sam radila prošle godine. Ja se realno, nema nikakvu potrebu da bilo šta sam. Ali moraš da budeš svesna da nije to nešto što je direktno uticalo da naš odnos bude ovakav, nego neke stvari koje si ti govorila vezano za mene. Razumeš? Dobro. Ali kapiraš? On se konstantno hvata tih loših stvari. Ja sam, na primjer, bila takva... Pa ja ne mogu da...
Ja pamtim samo lepo. Ja upravo iz ovih stvari ne želim da ulazim u dublju komunikaciju, jer ću ja da kažem non-stop, ja ću non-stop potencirati onda te negativne stvari i to će ispada da ja non-stop potenciram to. A znači da te muče, znači to ti preovlada. Ja ne mogu protiv toga. Ja ne mogu protiv toga, protiv tih nekih, razumeš, protiv tih nekih uvreda koje sam doživao. Ja ne mogu da se držim dobrih stvari kad meni neko... Znaš, jednostavno mislim ne želim, mislim da vi treba da popričate, pa makar to bilo i površno, ali bar da kažete jednu... Pa joj, bolje ovako, onda... Pa i da joj kažeš, mrzim te, lupam, znam da je ne mrziš, Ivana, ali da imaš šta da mi kaže, rekao bi me bolje ovako i to. Okej, okay, važi, da čujemo Mencur pa Janjuš. Ja bi ovaj... Eksperti. Hajde, ozbilji se, Mencur, pričamo, ovo je ozbiljna tema, iako sad smemo. Nego ovaj momak mi smeta.